eu, meu. Aham, vista da action ali. Aí virou o chinês. Reci, me čujete, se čujemo, opa. Da, da, odlične su ove bubice. Pa ja kao i svake godine, naravno, uvijek moram da se pokažem i tu ima ovaj par pesama koje su neizbežne. Četiri strane, čudan čovjek za još jednog gospodina koji je unutra, mog druga Baneta. E, Milan će rekao, ne prima nikakve poklone, ne može on to poslati da nosi, samo poverite, kaže prima. A, pa dobro, super. Ja te napomenula to pre nego što si... Ne, nije. To je izgledao vama novinarima rekao, nama nije, nama ne sme da kaže to, ne sme. E, recimo, je teško njemu odabrati poklon uopšte? Ne. Milanče je super i Milanče je toliko jednostavan da nema tu mnogo razmišljanja. A i osoba je koja prosto se oduševi na svaki poklon. Jeste. Svako će se lepo provesti. Sad moramo samo da pitamo malo restrane teme koje su aktualne. Prilično, recimo, šta se ovo dešava na estradima? Kako je ovo ne znam na što misliš. Razvodi silni kaos na sve strane. Nisam upućena uopšte. Ne. Ne. Meni je ja toliko ne čitam portale, nemam vremena za portale, meni je počela letnja sezona, ja sam već bila na odmoru, sljedeće nedelje idemo opet i tako da malo se odmaram od svega toga. Reci mi, pa je li ima neki tajni recept za uspješnu ljubav u zemlju ili nešto? Pa, poštovanje na prvom mestu, jednostavno skladnost u zajedničkom životu i dogovor najbitniji od svega, a ljubav sam sa tim uvijek mora da bude prisutna. A šta je važnije, ljubav da bude neka ljubav, to poštovanje ili strast? Strast prođe, mislim, prođe u smislu da nam rade leptirići, to je naučno dokazano, traje 3 godine i posle toga prelazi u veliku ljubav. Da, jasno. E sad, ako to postoji, onda postoji, ako ne postoji ljubav, sve je suvišno pričati. Jesi pesila nekad da se nekome pevala na svadbi, recimo, da su se razvili, jesam, ali 90% njih se nije razvilo, ali sam pevala i razvode, odmah da vam kažem. I da, i super su žurke bile, fenomenalne. Gde je znači bolja žurka, kad se sklapaju brakovi ili kad se razvode? Pa, ipak je nekako veselije, mislim, zato što dolazi cijela porodica, familija, kad se sklapaju brakovi. A kad je u pitanju razvod, onda je društvo. Onda je samo društvo, onda nema ovaj... Je li bilo nekih zabranjenih pesama? Ne, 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 ne. Podseća na njega ili na nju? Ne, ne, sve se peva. Eto, da. Da li si pevala Zlati Petrović kada se razvodila? Nisam, ali nije htjela da pravi žurku. Ali mi pevamo vrlo često zajedno. Ljubim vas, čao. Hvala, Vanesice. E, hvala ti. Hvala. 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 Pozadina autobus, pozadina je retro, pa retro je Slađo, dobroveče. Dobro je Stijan Gajo, brate. Đanijev dvoj. Dvoje.
ko se bora, to da... Pa i malo deser i to. Bravo, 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 bravo! Ovo je ti pozivno. Zdravo. Gdje si legendom? Omiljena. Još jednom ovdje. Levo. Zato. Samo ti gledaj njih. Gledam suda. Tvoje levo, tako. I sredina. Ljudi, najlepšu stavite sliku. Molim vas. Evo, sad će cijel. Ne može. Ne može. Ozvučena sam, možemo. Klapa, šalim se. Odlično, konačno posle određenog vremena, odlično. Šta je to posle određenog vremena bilo? Šta je bilo loše pa si sad dobro? Pa onaj zdravstveni problem koji sam imala, svi su primetili, pa joj molim, se ne vidi. Da, ja sam samo zbog toga i dala izjavu šta mi se dešava. Znaju kolege koje su dolazile u emisiji da sam imala taj problem dugo i da me iz tog razloga nisu snimali izlica i onda su me pitali pa hoćeš da daš izjavu, međutim kako se mi držimo zajedno, ja sam zamolila kolege naše da se to ne prenosi, ja nisam htjela da me niko sažaljeva da vodim emisiju u tom stanju, međutim posle određenog vremena meni je uživo bilo bolje, ali zbog svetla i zbog svega to je na kameri kada su me približili i dalje delovalo da sam katastrofa. I onda su krenuli upravo ti loši komentari i onda sam odlučila da dam izjavu jer ja za sve ću ti mogu i da se nekome ne dopadam i kako izgledam i kako vodim emisiju i šta god, ali da neko priča da sam nešto protiv čega sam izričita da se ne koristi, to nisam htjela da dozvolim. Nije li možda ti svoju kako opiti o Evrima? Čine ti gdje svoju kako? Kako dobra ideja da prizovemo ono što svi volimo. Nisam videla, a ću da uzmem najveće parče od te torte. Odlično, najskuplje. Došli su i Milica i Bora. Hoćete se pozdraviti lepo sve kad se vidite? Ja sam dobila i pozivnicu za svadbu, čak verovatno ću deo njihove svadbe i voditi program. Stavno? Da, tako da... Čekaj, onda ono bio neki marketing, šta je to sad bilo? Ona je suglasica, one male neke... Ali to je, mislim, mi smo morali prosto u tom trenutku da poređemo sa kim nekako se... Ja sam ređala, bar sa kim se u tom trenutku najviše... Pa kad ti da je bila malo... Pa nije, nije se naljutila, pa ne bi me zvala na svadbu, ja mislim da se naljutila. Nije, sigurno. Nije, ne verujem, mislim, ne verujem. Ali morat ću, pitat ću je, nisam ju pitala. Evo sad imaš priliku. Sad ću, ali kad prestanete da snimate. Šalim se. Ako mene pitaš, uvijek je bila fenomenalna. To otpratiti, zapratiti, blokirati, odblokirati, i to je svakodnevnica. I kako među kolegama, tako i u ljubavnim odnosima, tako i u prijateljskim, ja to ne uzimam nešto preozbiljno. Neka se desi, koliko mi se puta desilo da sam neku slučajno otpratila. I verujem da su i mene mnogi slučajno otpratili, tako da... Što si smeješ, pa istina. I me ne prati? Pa nije zapratila. Stvarno, sad ću da pogledam, šalim se. Ne znam, ali nije to toliko bitno. Je li teška ta koverta koju držiš? Ide pravo na tortu. Ide pravo na tortu. Ovaj. Ja bilo te, mislim, ono... Je se bogila kada je te cifra u pitanju ko ćeš da staviš i ostalo, jer je to ipak bila, htjela voli da to bude široko. Znaš kako, to je simbolično. Mislim da je bolje nekako svi, došlo vrijeme kada svi imamo sve, i prosto je jako teško kupiti nekome poklon koji već nema i da se pogodi šta voli i šta odgovara. Tako da je ovo simbolično da sebi kupi nešto, ono što je najbitnije je kolegijalnost i prijateljstvo, a to od mene dobija 12 mjeseci godišnje. Jel, a da ti se čine Ume Đugani, Dejan Dragojević, Ana Ćurčić, prosto mi su voditelji, kolege? Anu nisam pogledala, Dekija i Lunu jesam odlični. Odlični. Ne bi ništa suprotno. Pa na svoj način su nekako skroz, nekako drugačije emisije i ako mene pitate, odlični. Hvala, hvala. Kao vraćam. Hvala.
Ma nisam te prepoznao. Evo, još jedna može. Ljubim vas i volim sve. Stani, stani, daj stomak da vidimo. Čekaj, čekaj. Ćao. Bravo, Kaća, bravo. Sad bi pogledala još ovo. Ajde, ćemo mi kratko. Kaća, možemo mi kratko? Kratko, minut. Dobro. Dobro, ljubim te, ništa. Pa kako ti nije dao? Ovo je slavno. O, pa dobro večer. Tu, Aleksandre, tu. Ček, ne mogu kad se guraju kao nenormalni. Ajmo, poljubac. Osta bez poljubca. Nije se još navikao. Mislim da neće nikada se navikao. Čekaj da uvuče stomaka. Nema potrebe, nema potrebe. To. Ajde ćemo mi kratko sa minus ovde. Darko, ću se nazati do škola. Uđi ujutro. Ajde, koga krenuli? Ajde, evo ovde, Aleksandar. Sada kaži, idemo u novi sad. Ulazite ovdje pa gore u stepenice na spratu. Šta si ti, hostesa? Ja sam hostesa. Evo ovdje u sredinu. Ovdje gore. Ja prebacujem slike, sad ću ja. Evo ovdje u sredinu. Hvala vam, dobro, dobro večer. Jesmo, kako ste vi? Okej. Da se čujemo. Nadam se da se čujemo. Evo, hoćete pitate bolje vidite. Zorana, kakav je to šlic večeras? Nešto predugo. Pa malo je tvoreni. Ja. A dobro, zato sam gore zatvorena. Yes, yes. Tako da bar šlic se kad bude otvoren. Se videli, zakopčavaš se, menjaš stil, a boga mi, kao da se vraćaš. Pa nije, promenila sam se iskreno dosta, dobro, ne mogu ja baš svaki put da budem zakopčana do grla, ali vidi se po mojim nastupima da sam se okrenula dosta, što se tiče oblačenja. Zoran, evo mene zanima, nakon što si završila takmičenje u Zvezdama grada, desio se onaj najveći hit, ali da li si vjerovala da ćeš za tako kratko vreme ovako uspjeti da napraviš? Iskreno ne, ja moram da kažem, mislim, Cikter je stvarno veliki hit i imam tu jednu pesmu, naravno imam još 5-4 pesme pored Ciktera, ali Cikter je napravio najveći bum. Ali eto, desilo mi se sad da sam snimila cover večera i da je to toliko razvalilo da mogu slobodno da kažem da na nivou kao da sam snimala neku pesmu. Eto, toliko je to odjeknulo, svi živi pevaju Hajde kući, hajde se večera, tako da ništa ja ne očekujem od mene i nekako sam previše skromna i sve što mi se ovo dešava, u šoku sam. Da. Jer nekako mnogo sam mlada i onda stanem na crtu sa nekim koji je mnogo stariji, koji je mnogo više godina od mene na estradi. Tako da sam ponosna na sebe i hvala dragom Bogu, hvala mojim porodicima i saradnicima koji su uz mene i koji mi pomažu. Evo recimo, Viki Mirković, dve pesme, Crno, Sve crno na belo, vratila se na Velika vrata i vratila se Dragane, kako se mi dve pesme, ne znam, nije sviđeno. Hajde kući, mislim večera. Kući, da. Obe pesme, recimo Viki, obe su njene pesme, ali niko ne sluša u njenoj izvedbi, nego slušaju sve prepevane verzije. Kako Crno na belo su prepevane? Iskreno, ja mislim da slušaju njenu verziju što se tiče Crno na belo, ali Viki je Viki.
Pa nisam imala iskrenog kontakta, neću da lažem, nismo se ni čule, ali mislim da je ženi drago. Sutra neko da oživi moj pesmom, meni bi bilo drago, tako da ne vidim da ima nijedan problem. Čak je ni na društvenim mrežama pevala pesmu, znači da je drago. I najbitnije je da smo pesmu oživjeli. Da bude tražila neki procenat, neke pare. Daću joj. Ili idete tuži, je li se plaćiš to? Zašto bi me žena tužila? Pa pevala sam njemu pesmu. Pa zna, ali plaćena su autorska prava. Tako je, tako da generalno mislim da nema potrebe niko da nikog tuži. Evo, pesma je zadnjih mjesec, danas skoro već 3 miliona. Ja pratio sam je dok je bila, skoro je bilo sad već 3 miliona. Da, pa... Niko nije verovao u tu pesmu sve mene. Ja sam trebala da radim inače kavere s nekim orkestrom i odustala sam umeđu vremenu i odam na kafansko večer i snimim taj kaver i oni mi je kao, ma daj bre, to je seljana, to je glupost. Ja kažem, ne, vidjet ćete da će ova pesma da razvali. I tako je bilo i posle smo nešto kladili i tako da sam pobjedila. Što je rekao Brena, znamo da si blizka s pesmom? Brena, pa Brena iskreno mene podržava pošto mene vozi Meda. Ona meni kaže samo polako, strpljivo i to je to. Svaki uspeh. Ono, mora da se sačeka, jer ja sam ipak jako mlada, tako da vrijeme radi za mene. Ali je nešto od svojih pesama da radiš kamere, ti si gerisala nešto vrijeme? To ne. A koji bi ti njemu ovakvu? Generalno, Marina je mnogo problematična za kad se treba da se plati. Nije to isto problem pare, nego da ti onda dozvolu, pošto je Futa ostao naslednik toga, tako da je to malo jako... Je li stvarno komplikovan toliko da se dođe do njega, da se uopšte dogovori? Pa ne znam kakav je čovjek privatno, ali što se tiče tih autorskih prava, obarao je mnoge kanale i pravio je mnogima probleme, ali dobro, razumem, ako neko nije nešto platio, onda i treba da ga oborim. Da li te muvaju sada dečka ili imaš već dečka? Pa evo, baš jučer sam napravila jednu šalu na Instagramu da imam dečka i bukvalno toliko poruka sam dobila te srčanih udara kako će odobiti, da će da se obese, ali eto, na kraju sam rekao da je april ili i da nemam dečka i onda su se vratili svi ti koji su otišli. Ali ja da ti kažem nešto prelepa, si kože. Hvala ti. Pa ti za kraljicu bakšiša, a i od toj rolic na ruci si ja. Nije još. My course, tako da nije. Nisi još došao do Rolexa? Nije, mislim da meni je iskreno bitnije da kupim neke stanove, neke druge stvari, nego da imam na ruci Rolex. Svite, koliko imaš stanova, kažeš, bitno mi je da kupim neke stanove. Dva, tri. Pa dobro, sad kako se zove, skoro sam kupila stan u Šapcu, planiram još da kupim bar 2-3 u Šapcu i onda za Beograd. Tako da, iskreno, zahvala sam. Pa, pričala sam skoro sa Milijem, eto to ću da mu otkrijem. Skoro sam pričala tako da planiramo možda neki album. Ako ne bude album, pošto je sad teško, nema tekstova, nema dobrih kompozicija, a sad da mi je stalo da izbacujem neke krševe od pesama, nije mi iskreno stalo. Tako da, bolje da izbacim jednu ili dve pesme, tako da u junu verovatno će da bude. Znači, Milij i dalje vodi karijeru? Da, Milij i dalje tu uz mene, svakako stoji iza mene i Grand produkcija, Žika i direktor Živić, tako da se svi mi tu onako dogovaramo. Hvala ti. Hvala. Hvala vama. Ajde da radimo nešto za TikTok.